Prošli put sad na koktel partiju kad smo bili 1-1, nešto je bilo tu svašta. Dobro. Šta ti misliš o tome svemu što je bilo? Pa slažem se s tobom što si bio rekao. Za šta? Kao da se trudiš ovdje biti nebrzoplet ili kako si to već se izrazio. I drago mi je da tako razmišljaš, da budeš siguran u svoju odluku. Pa jel misliš da možda trebam biti brzoplet nekad? Pa zavisi kako s kim. A s tobom? Pa to ti trebaš znati, neću ti ja to govorit. A šta bi ti htjela? Pa definitivno da se malo ubrza tempo, nekako presporo mi ovo sve ide. Ali opet, želim da budeš siguran.